takve kurave da se jebu tu pred petero, šestero ljudi. Kao, u istom, koliko ima ona soba, dva sa... Imati pet puta tri. Eto, u sobi pet sa tri, vas, koliko vas je bilo? Četvora. Četvora, oni se kao... Da. Nevidljivo. A mogu? Ja ne branim nikoga, ja samo kad zapne dolijem ulje na vas. Ja kad zapne dolijem ulje na vas. Ja samo od svoje mišljenje uvek pričam kako ja mislim. Sara isto, kako je to, brate, užas. Možda je mislila da će da ostane ako se izgleda. Ja nikad nisam izašao na kapiju. Sara. Sad je to bilo. Nisam vidio, moj, nisam vidio. Sve si ti vidio, ne mu se vrlo. Nisam ništa vidio. Da smo mi završili, da su mene emocije ugasile, da ja tebe ne volim, volim te možda kao čoveka, kao... Nema veze, brate, meni te opet žao. Ja sam ga mirio s tobom, zato što mi je bilo žao tebe. Da te ovdje svi, a kad sam vidio kakav si ti ološ, da napadaš Anđelu, a ovo, a nije tu, a ovu, nije ono... Svako je tribi da hoćeš da budeš ti komentator, ovo ono da ti ustaviš... Teta kad je širio noge ovdje, moju pjevu drugu hoće da leđaš. I Anita, ja sam bila šokirana što je napao Anitu, ja sa Anitom sam bila okej tada. Kad je išao sa ovim Munjem i Aleksom da bije Anđela, ja sam sučala. Ne, ja sam ovo radim. Ja bih oblačila u forum. Ja bih oblačila u forum. Strašno. Volim od sedinjaca. Volim dupa. Ja. Ja se kaču se prijeviti. Nosiš ti se li govori? Da. Nosim? Osim. Ali ništa sad ono, mislim osim. E, ne možem. Pa isto kao u grudima. Sram ti bilo. Ja, dobro. Mogu li se ti opustio, znaš? Što se radi? Sram ti bilo. Ovak pipu. Da otvori ovaj. Pa nek si jedi, bro, šta ti je? Šta ni svoje? Ne vidi, hvala. Znam. Anđelo, po jedan. Po jedan pa ide. Ja ću te da doće. Ovo je moja kuća. Anita. Šta činiš od sebe? Da li smo se sreli gore? U PMS-u sam. Dozvoljeno mi je. Šta? U PMS-u sam, dozvoljeno mi je. Ispred smo se sreli, kancelarija, rekao ja bio na poslu, normalno smo se sreli. Pa nju ređeo najstrašnije priče da ima krive prste, da kruči našto liče. Jao, ko je tebe? Ne znam što je se desilo. Kome? Ovo nije trebalo njoj. Ona je ovako normalno sve. Aha. Jovane, Uroš, ne tjedi. Jovane, Uroš, kad ćemo okrut prema tebi, Jovane.
Koji je ovo ime? To je bila ljubavna svađa. Evo, počela. Počela je, počela je. Da nisam imala u tom trenutku grižu savjesti prema milici, iz razloga što su do mene doprela neke informacije da... Luka, majcica, nedeljnik onoga. Jo. Kako to vezi ima? Nikada ne bi mogla biti sa osobom nekog poležava i vrijeđa. Ja bi bila u ozbiljnim vezama prije... Hvala, važno. Mene vruće, znaš kako me vruće. Nije. Gori. Ovo je ovdje, da. To sam rekao, to su neki moji biti. A bila s takvim likom, zamisli ti legne ti u krevet pijan. Zamisli da smo napolju. Bilo bi razlačenje, vidi celu. Pa jedno mi je da se nije pravo druga kamera. Tako. Što? Prvo već je ona legla sada. Baš ti, ti se ovdje zabavljaš, tebi to... U tebi ovdje... Hvala, ne tebi, tebi, baš da ti to puli, ko sam i šta sam i tako. Mi da nismo za jednu noć, ovdje. Munja ti se prela, mi je budaletina jedna. Budaletino jedna. A realno, šta je trebao pustiti pijenog čoveka u krenut? Stojku, munja i